Proslavljeni centarfor Crvene zvezde iz 70. godina i igrač nekadašnje reprezentacije Jugoslavije Dušan Savić i njegov kolega Miloš Miljanić, sin nekadašnjeg selektora fudbalske reprezentacije Jugoslavije, posetili su prošlog petka fudbalski klub Svrljig i opštinu Svrljig. Dušan Savić je sada koordinator instruktorske službe Fudbalskog saveza Srbije, pa je u tom svojstvu razgovarao sa predsednikom Fudbalskog kluba Svrljig Dejanom Brankovićem. Fudbalski klub Svrljig se trenutno takmiči u niškoj zoni, a predsednik Branković upoznao je Savića i Miljanića sa planovima novog rukovodstva i problemima sa kojima se susreću u svom radu. Savić je obišao pomoćni i glavni teren kluba i prisustvovao je delu treninga sa podmlatkom kluba. Tokom posete lokalnoj samoupravi, Savić je razgovarao sa Milijom Miletićem, predsednikom opštine, i Jelenom Trifunović, predsednicom Skupštine opštine Svrljig. Oni su Saviću i Miljaniću izneli planove lokalne samouprave za unapređenje svrljiškog sporta i konkretne ideje za izgradnju tribina oko fudbalskog terena, planove za uređenje sportskog centra Pastirište i izgradnju pomoćnog terena i uputili poziv Saviću da ponovo poseti Svrljig na jednoj od predstojećih manifestacija koje će se ovog leta održati u Svrljigu. Naš fudbalski klub jeste da je jedan stepen niže nego što je bio ranije, ali nadam se ćemo u narednom periodu taj naš fudbalski klub imati mogućnost da se vrati ponovo u Srpsku ligu. Inače, ja kao predsednik opštine zagovornik sam uvek bio sport i za mlade ljudi trebamo obezbediti što bolje uslove da se bave sportom i da izađu iz onih stvari koje su prepoznatljive u celom svetu, pa i u Srbiji, ali i kod nas u Nišu još ima mesta da se to sve stavi na svoje mesto. Ja vam stvarno želim dobrodošlicu posto vama, našim gostima, gospodinu Dušanu Saviću, gospodinu Milošu Miljaniću, i želim vam da se ugodno osjećate u Svrljigu i da zajedno sa vašim iskustvom sportiste, čoveka koji ima, i što se kaže, jak karakter, da nama prenesete neka vaše iskustvo koje mi možemo da našim mladim ljudima obezbedimo, što se kao prvo tiče da imu dobru dušu i da vole sport. Zahvaljujući se na srdačnom dočeku, Savić je rekao da ceni zalaganje lokalne samouprave za ulaganje u sport i poboljšanje uslova za bavljanje sportom. Naše na neki način i obaveza kad smo već tu da obiđemo i terene i klubove i ljude koji vole fudbal i koji ulažu u fudbal i koji žele da u svom kraju, u svom gradu omoguće pre svega deci da se bave sportom i da budu zdravi i telom i duhom, i u tom smislu svaka podrška vama je dobra. Ljudima kao što ste vi i kao što je vaš klub, želimo da uspeju u idejama koje imaju, a ako možemo mi na neki način da pomognemo, stojimo na raspolaganju. U svakom slučaju, ulagati u sport i ulagati u decu, u mladosti i u budućnosti, s te strane imate s moje strane svaku podršku i zahvalnost za tu ideju i za sprovođenje takvih ideja, i nastavite na, što kažu, na tom putu, u tom pravcu, i bit će svima dobro, pre svega deci u ovom gradu i u ovom kraju. I želim vam da uđete u Srpsku ligu, da imate još lepši stadion, još više pomoćnih terena, tribinu, jer tako ćete privući i publiku iz mesta koji su van vaše opštine, dođu da gledaju dobri igrači i dobre utakmice.